Evo, pa jeste DKC, dobrodošli nazad u Donkey Kong Country Tropical Freeze. U prošloj epizodi sam odustao od K-levela, a probat ću ga drugom prilikom. Uglavnom sad hoću da nastavim šesti svet, a Donkey Kongova ostrva je zaleđena. To smo videli na samom početku kad smo počeli ovu igru, kad je došao onaj Big Boss i sve je zaledio. Stigli smo do ovde i da vidimo šta će nas čekati dalje. U prošloj epizodi smo mi obavili, završili prvi svet, sad ide 6-2 Seashore. Šta? Seashore War? Okej, prvi svet je već bio težak. Nadam se da nije toliko glasna muzika, malo sam štelao tamo. Nadam se da nije ni pretihe, jer stvarno dosta je teško da namestiš to preko Elgata ili snimaš sa ovim... kako se zove, sa Audacity-em, ali onda kada failuješ, to je dosta glupo, brate, jer moraš toliko da, ops, moraš toliko da katuješ, moraš toliko da budeš oprezan kada katuješ, tako da, ono, prijatelja, nadam se da nije preglasno ili pretihio, nemoj da mi zameravate ako je to taj slučaj, u, brate, ali ovaj dik je jak. Ne smemo da ulazim u vodu koliko sam ja to provalio, jer je ledena. Okej, cool, pokušavat ćemo da ne... E, novi neprijatelj, jej! Okej, da skupim bar neki coin. Kaki si ti, brate? I ovdje ćemo skupiti još jedan super. Okej. Da li se ova životinja zove Morz ili Morž? Rekli ste mi, ali ja zaboravio sam opet. Da li Morž? Mroš, Morž, nemam pojma. Znam, osramotio sam se sad malo. A, ne ves. To mora isto malo ponekad u životu. Okej, imamo tamo polu vreme, pokupili smo. Dobro je. Da, da pokupim one banane tamo, možda ćemo dobiti puzzle, znate da ne skupljam više puzzle, ali ono, ako možemo mi ćemo ih skupljati, ali nećemo ih tražiti sada specijalno nešto. A, to je bilo toliko jasno. Nema tamo, nema puzzle. Puzzle, muzzle, kako ćemo ovo? Kontam. Njega možemo da bacimo, znači. Ništa, ja promašim. E, ovaj svet je mnogo lep, nije loš svet. Sviđa mi se. Okej, ovo će biti haos. Kako ćemo na N? Kako? Aha, znam kako ćemo. Lako. Samo razmišljam malo langoše. Šta pitaš tako glupo? E, coin-o bi teo da pokupim, jel ja... Okej, neću da rizikujem. Ovo je opet sa njegovom... sa ribama. Ovdje dole vjerojatno ima neki sekreta također i ovdje. Ja pa ne mogu ja to. Ekstra. Život. Bonus stage. Okej, cool. Ovo mi je onaj najgori bonus stage. Ne volim ga jer je dosta, dosta težak, prijatelji. Ali dobro, valjda ćemo uspjeti. Ovdje sam se malo zajebao, nisam lepo pokupio. A ne, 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 nećemo uspjeti ni ovo. Ej, u zadnji sekund, jeste vidjeli ovo? Ne mogu da verujem kako mi ukenjalo sada. A dobro, skill. To je skiller bio, skiller, miller, thriller, joo! Dobro je, čekaj, pa moraš ti da pokupiš taj coin, ili šta? Mora. Ok, imamo polu vreme, stigli smo do njega, to je dobro.
Čini mi se da ovaj level nije toliko težak, a teži je bio onaj prošli level, znači dosta je teži bio. Aj barem jednoga da ubijemo, tako da imamo lakšu igru. Pa verovatno bi dobili ništa da se vratim, verovatno bi dobili za to jednu puzzle. Dakle si ti došao? Ništa nismo dobili, ne verujem. Kako ćemo ovo? Vidi, voda se spusti, ali ne toliko da bi... kontam. Samo foka, foka se zove, ne morš, nego foka. Secret, da, ali ne smem. Ja moram njega da isključim. beži odavde. Ništa, probavat ćemo. Šta je sad ovo? Ništa? Ne, seri. Kako ništa, brate, svašta. Okej, uzet ćemo srce. Ukoliko ne mogu. Ni mi je dao, brate, ono je tonulo, otko sam ja znao. Brate, šta su izmislili? Pazite ovo. JBG, pa taman sam uzeo da je bacim, ona već eksplodirala. Okej, ovo je bila nesreća. Pitali ste me koja igra mi se više sviđa, DK ili Mario? Naravno Mario, prijatelji, Mario mi se više sviđa, jel, ne znam, Donkey Kong ima puno duži su level, čekaj malo, već G, pa onda više nije toliko daleko do cilja. Mario ono ima kraći leveli, ali su mnogo jači nego u DK-u. DK ima zato mnogo, mnogo, duže levele. To jeste svetovi, brate mili, kako sam se spasio, ne verujem. Okej, poluvreme, a već smo pokupili sva slova, kako to? Kako je to moguće? Okej, hajmo prvo ovo da dižemo. Pa ovdje moramo biti brzi sada. Nema veze da smo pokupili polu vreme. Puno vas me pitate ono koliko imam godina, pa imam 29 godina, a malo me nervira što uvijek tako pitate, što ono, jel sve sam objasnio channel update-ovima, ono, malo je glupo kada tako ljudi pitaju sva ista pitanja, ono, gledajte channel update-ove, prijatelji, sve informacije imate tamo o kompjuteru, ko sam, šta sam, kako sam, tako da nemoj da se ljutite, nemoj da mi zameravate što tako sada pričam, ali ono, malo ono, glupo kada čitaš uvijek iste komentare. I tako, idemo dalje. Ovo izgleda kao K level. Znaš ti mu rikvrc? Ne, evo ništa, ovo izgleda kao neka ruševina, super izgleda. Baš lep, jao, ne seri da ovo ima sve da propada. Izgleda da. Ima da, neću, okej. Wow, wow! Otključili smo bonus, da nisam se vratio ne bi ni vidio.
Kako jako izgleda kad je tako u ovim u zlatnu boju, šta mi je danas? Pazite kako jako izgleda, ili? Super. Ok, izgubili smo jedan sok od banane, ej čekaj, nisam ni vidio ovo gde ide. Jao, kako ćemo? Ok, kontam. Cool. Ne smemo tako da žurimo, jer ipak bih hteo da pokupim sve slova i što više coinova, tako da možemo da kupimo opet nešto. Jao, brate! Aj, nisam mogao nikako, ovde mi treba Dixi, brate, ali nema mi Dixi nikako, jao, ne se iz početka. Ok, a ovaj level ima da bude težak. Ništa, idemo do tamo i da vidimo kako mi da pokupimo ono, o, slovo. Nisam još provalio. Ali vidi se ovde da ostanu platforme, to je cool. Nisam to odmah konto. Jeli, opet, kako da pokupimo ono, o, slovo, nije mi još jasno. Ok, naravno što sam smotan ponekad. Šta radiš s ovo bure, brate? Ajde, ostavi ga. Ok, cool. Puzzle. Ne! A što sam majmun? Baš sam majmun! Ok, ovo je bilo cool. Sreća malo bila u igri. Šta radim s ovo bure, brate? A dobro, mogu sam protiv njega da upotrebim, ali dobro, ne vez. Opet smo ovde, nadam se da neću da failujem sada. Baš glupo sam tamo failo, majke mi. Ali dobro, moram da kažem da nije lako. Samo Didija dobimo. Dobro, hajmo to da mu ve... Jao, trebao sam ovde da bacimo bure bonus. Možda ćemo ovde dobiti neko bure. Nećemo. E pa sad, ono, malo je glupo jer nemamo bure nikakva. A, imamo njega. Cool. Možemo njega da bacimo, dobro da možemo da glajdujemo. Kada imamo neprijatelja u ruci, nisam znao. Jao, brate, ne volim kad je ovo pod stresom sve. Ali dobro, prit kraju smo već, no blizu prit kraju. Ne, seriju, u pozadini smo. Kako jako, ili? Super. I jedno srce koje nam ne treba, ali uzet ćemo ga ipak. Verovatno ćemo dobiti puzzle za ovo. Ok, nećemo samo coinom. E, požuri DK-u. Ne! A čoveče, mili! Ali dobro, tu smo, na polu vreme smo. A prijatelji, sorry što toliko puno failujem i tako pogotovo glupo kad failujem, mnogo se nerviram. Gledaj ga! Jao! Gde ti je ostala koncentracija, majke ti? Nemoj ljudima da predstavljaš takve failove. Ok, opet smo ovde. Ajde da pokušamo ovo ponovo. Hoću džavola. E, sad, hajde, nemoj da ga promašiš. Puzzle. Znači da ginem. Ok, ne pada ovo, super. Šta sad? Imamo... Ja, opet ovaj stres!
Ne volim stres. G. Ekstra, pokupili smo sva slova. To je dobro. To je cool. I sad samo da stižemo zdravi na cilj. Jao, brate, kako zebavaju, a klizavo je. Ekstra, uspeli smo, ili? Nismo još. Ok, cool, prijatelji. Wow, nije lak svet bio, stvarno nije lak svet bio. A, jesmo našli, nisu sve puzzle našli, nažalost. Stvarno, ok, nije toliko opasno. Idemo do sljedećeg sveta. I to bi bilo to za ovu epizodu. Opet neko dosađuje na Skype-u. Ok. 6-4. Blurry Flurry. Hajmo. Uzet ćemo iz inventara sok, sok i srce. Ono, standardno. Epizode su bile stvarno nevjerojatno dugačke u Donkey Kongu i u Super Mario, znači ja uvijek smo obavili tri sveta i ja, ono, ako igramo ikad nekad opet takvu igru, onda ću da gledam da budu epizode tu na 20 minuta, ne duže, jer stvarno, ono, ja ne bih rekao da puno ljudi gledaju sve do kraja, tako da, ono, smanjit ću epizode za... Ono, za dosta... Ma, ne da udariš, okej. Smanjit ću epizode za, ono, tu 20 minuta, maksimalno 20 minuta, tako da ne budu epizode toliko dugačke. Sve mi se čini da ljudi, jao što sam smotan, majke mi. I eto, radi ove puzzle sad bi morao da se ubiješ i opet ulaziš u ovaj svet, to mi se ne da. Tako da, ko vaš iša. Neću da pokupim puzzle, a u starim DK-u tako nije bilo to sa puzzlama. Znači kad si ja omašio priliku za te puzzle, mogu si ono opet da igraš. A ovdje sada ti ne daju to. Jao, raketa, ne seri. Jao, brate mili. Ok, moraš da se koncentrišemo na priliku. A dobro, ono, ne moš ti iz prve to uspeti, jer otkud ja znam gde su ova slova i to. Možda sam trebao da uzmem onaj shield za raketu. Nije valjda da smo opet ovde, jao, brate, nije okej, ne vez. Nije toliko opasno. Raketa nije toliko daleko, tu je. Trebao sam da uzmem shield, ali nisam ja znao da ćemo imati ovde level sa raketom. Slova, gdje će da budu slova, samo njih da pokupim, tu mi je dovoljno. Jao, brate, još ovo od iza pada, lavina neka. E, ovo nije bilo cool, znamo da, ovo, brate, ovo je teško. Uspjeli smo, ok, cool, daj mi poluvrijeme to. Ekstra. Jao, pazite u pozadini. On je bio neki boss u starim DK-u, ali ne znam kom delu tačno. Jao, brate, pa gdje su ta slova? E, pa ova nije cool, brate, pa ne možeš tako lepo da izbegneš kada pratiš one coinove. Mnogo je zajeban ovaj svet, brate. One iteme tamo ništa nam ne vredu, jel, ono sa raketom. Ništa ne možeš da radiš tim, otkud sam ja znao da će ovdje biti... Level sa raketom, jao, jao, koja sreća, o, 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 oh my god, ne, dobro je, jao, brat, pazite, pazite, bravo, oni nisu normalni, majke mi, dobro je, ne se, ok, daj mi samo slova da pokupimo, ne zanima me, DN, DN,
Ano tamo gore, ne da udaraš. Ekstra. Ja, brate, šta sad? Daj mi polu vreme, nemojte da budete takvi. Dole, gore, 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 gore! Dobre. Ostani dole, ostani dole. Gore, gore. Dole, dole, prolazi! Super. Je, pazite, nema nigde polu vreme, ne verujem. Ne mogu da verujem ovo. To g, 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 našli smo sva slova, ekstra. I polu vreme, super, brate, ne bi mogao bolje biti. Hej, gde sam? Okej, tu sam, brate. Pazite ovo. Ja, nije valjda moram da skačem, jeste? Moram da skačem, brate. E, ovo je cool ideja, i lopta sve manje i manje postaje. Super. Okej, rekao šta sad. Uspeli smo. Da li tu desno ima još nešto? Smo sve pokupili. Jao, 7 puzzle, a gde su bile? Otkud ja znam. Otkud znam gde su bile puzzle. Ma jok, brate, puzzle ne da tražimo, majke mi. Ja mislim da je ovo bio treći svet, ili? Ne sećam se, ali mislim da jeste. Tako, prijatelji, ako vam se svidelo, ostavite neki like. Nemoj zaboraviti da reklamirate kanal na YouTube, na Facebooku. Hvala vam puno za to i slušamo vam učiti decu. Vidimo se i čao!